Ćao dragi ljudi, dobrodošli u novi video. Ovi video bit će mini haul za Angelinu, ponovo. Nedavno sam vam to snimala, to je pred polazak u vrtić, ali ona je toliko brzo prerasla sve te stvari. Ne znam da li možda par stvari iz tog haula nosi i danas. Tad je bila 110 veličina, sad sam joj već kupovala 116. Bukvalno za 3 meseca je prerasla. Ima tako neke faze kada mi se čini da uopšte ne raste, a onda odjedno moram da joj promenim veličinu. To je valjda normalno. U svakom slučaju, sad ću da vam pokažem. Obišla sam nekoliko radnji, to skupovala sam u par radnji i uglavnom u Big tržnom centru u Beogradu, pošto su sad u toku neka sniženja, tako da stvarno sam našla neke stvari koje imate i trenutno, znači koje su još uvek aktuelne, a super su cene. I krećem odmah. Prvo su farmerke, ove su Reserved. Inače imam sa njom problem, da kažem, pošto ima uzan strug, a duge noge, i onda da nađem model koji će da odgovara, koji neće da je landara u struku. I ove su stvarno super, a cena im 600 dinara. I čini mi se da imaju svetliji Texas i da li i crne. Znam da imaju u više nijansi Texasa i stvarno su super, dosta su tegljive. Stvari ako su izgužvane, zato što ih još nisam oprala, rekao prvo da vam snimim, pa ću onda sve da bacim na pranje. 600 dinara, kažem, baš super povoljno za farmerke, odlično. I ukoliko, kažem, dete vam je tako građeno kao što je ona, to je samo iz te prodavnice bilo. Sljedeće, obišli smo Pepco, otvorio se u Beogradu, ali i u Sremskoj Mitrovici, i kad sam bila kod mame skoknuli smo do tamo i stvarno imaju sve i svašta i za kuću i bukvalno šarana roba, ali uzeli smo je dve, u stvari tri stvarčice. Stavila sam je haljenicu jednom da se pere koja će biti za rođendan. Prvo je bluzica, inače baš su povoljni. Ovako bluzice koštaju 300 dinara. Što je stvarno povoljno, ovo mi je super tako za vrtić, ja volim da ona bude u pamučnoj bluzici, dole neke helanke, trenerka, nešto što će da joj bude udobno. Farmerke joj nikad ne oblačim za vrtić. Sljedeći je ovaj dukser, presladak je. Ne mogu da setim da li on bio 600 dinara ili haljina je bila, on je možda bio čak i 400. Mnogo je sladak sa ovim jednorogom, ima ovdje šarenu grivu. I to je veličina, da, sve je 116. Piše 5 do 6 godina, ali eto, tako je, tako se desilo. Sljedeće je, ovo je Waikiki, čini mi se bio. Da, u Waikikiju isto imate super akciju, gde su ovakve majčice 250, 300, maksimalno čini mi se 400 dinara. Ja volim ovako šarene majice, mislim, volim da bude obučena kao dete, što i jeste, ne volim kada se mnogo ozbiljno oblače deca. I sljedeća je isto ovako šarena na prugice i kažem, čini mi se možda maksimalno 400 dinara da su bile. E, prelazim sad na H&M, HM, kako hoćete. Prvo je ova haljinica koja mislim da može i kao tunikica na helanke da se nosi. I njena cena je 699 dinara bila. Mnogo je slatka, vesela, ima neke životinjice svuda po sebi. E sad, ove majčice su bile po 400 dinara. Sekund. Ovo je moja boljka. Ovaj print. 399 dinara. To je onaj njihov organski pamuk što je super. I baš su prijatne za nošenje. E, kod njih je veličina, da, 110, 116, od 4 do 6 godina. To je okej, pošto sad puni 4 godine. U ponedjeljak je da čekam. Rođendan pravimo kod kuće, ali sam joj onako priredila neku dekoraciju, neke iznenađenja za koje još ona ne zna, baš želim da bude iznenađenje i samo će joj par najbližih deca s kojima se inače viđamo da joj dođu, tako da obeležimo. Evo je sljedeća majčica, 399 dinara, možda ću vam snimati malo vlog kad budemo radile tu dekoraciju, ona neće tada bude kod kuće. Vidjet ću. Znači, mnogo slatka majtica i ovo je baš prijatan pamuk, ima ovog leptira. Zatim, ovaj duks. E da, inače, ovo sad dalje što ću da vam pokažem, to je ono 3 za 2 što uvijek H&M ima. Kupite 3 i najjeftiniji ne platite, to jest 1 dinar platite, čini mi se. Jedno je ovaj dukser.
Njegova cena je, mislim, oko 1600 dinara bila regularna, ali pošto sam uzela tri puta toliko, treće nismo platili. Na tufnice, ove zlatne, sivi, baš je sladak. Zatim, ove tri majice su bile isto 1600 i nešto dinara. To je bio drugi kao artikal 3 za 2. Jedna je ovako skroz jednobojna. I druga isto, do duše, malo drčavija. I treća je ovako. Slatke su, najvažnije je da su njoj prijatne. Znači, te tri su bile za 1600 nešto i treći kao artikal 3 za 2 su bile ove dvoje termohelankica koje su isto bile 1600 nešto. Tako da, jedan uopšte nismo platili. Sviđa mi se unutra, ne znam koliko možete da vidite, ali unutra su onako onaj brušeni, kako, ne znam. U svakom slučaju razumete, puhnaste su unutra. Termo su, nisu onako obične tanki, nego su ove deblje. I njihovi krojevi njoj odgovaraju, trenerki ne, pošto su trenerke baš široke oko struka, ali helanke su joj super. Jedne su ove na tufnice, druge su ove svetlo prljavo roze. I to je to što se tiče H&M-a. Htjela sam da vam pokažem još pidžamu, to sam joj poručila. Pidžame sam joj poručila dve u setu sa Menda, dečija radnja, ovako na lisice. Druga je se pere, njih nisam skoro uzela, ima već neko vreme. Isto super zato što je uzak struk i duga nogavica. Carter's inače baš ima, za 6 godina sam uzela za nju. Zato što, eto kažem, takve su nekako modeli. Dobar je model u smislu uzak struk i duga nogavica, ali mora jedna veličina veća. Ili čak dve u stvari, ono sad puni 4 godine, a nosi broj 6. I druga je isto neka sa velikom lisicom i dole nešto cvetno. Ako nađem, ako je još uvijek aktualna, mislim da jeste, i to je na akciji 2 za 2600, čini mi se, onda ću da vam ostavim ispod link. I to bi bilo to što se tiče ovog mini opremanja za Angelinu. Ja sam se tog dana odjela za jedan poklon. Pre svog rođendana, malo je poranije, u pitanju je ova Mona torbica iz nove kolekcije. Ima i dugačku dršku i ovu kratku. Unutra vam stane otprilike novčanik, telefon i ključevi i to je to. Ali je mnogo slatka, crvena na radost. Ovo je moja treća Mona, kupujem ih jako pažljivo i jako retko. Imam crnu, bež i evo jednu crvenu. Mnogo mi se sviđa, a nadam se i vama. Eto, to bi bilo to za ovaj video. Ljubim vas puno, čujemo se i vidimo uskoro. Ćao!